sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Srpkinja je doživjela pravu torturu nakon što je otišla na sastanak u Dubaji sa Nigericem kojeg je upoznala na društvenoj mreži. Nasilnik joj je oduzeo pasoš, zaključao u sobu, zverski silovao i terao da jede hranu za pse. Nakon što su se upoznali preko društvene mreže Badu, Srpkinja i Nigerijac dogovorili su susret u jednom kafiću u Dubaju. Nesrećna žena kasnije je ispričala da ju je Nigerijac uz pretnju nožem naterao da uđe u taksi i odveze se sa njim u apartman. Uzeo mi je pasoš, mobilne telefone, cipele i odeću. Onda je zaključao vrata apartmana i silovao me oko 20 puta. Istragom je policija došla do snimaka nadzornih kamera koje su otkrile da je pratila muškarca kroz ulaz u zgradu na dan navodnog incidenta. Ipak, na snimcima se ne vidi nikakvo oružje. Fizički me je napao i nije mi davao da jedem i pijem. Pretio mi je i naterao me je da jedem hranu za pse. Javni tužilac iz Dubaija rekao je da je optuženi počinio sličan zločin nad devojkom iz Ukrajine i da je taj sudski proces još u toku. Preneo je Gulf News. Nastavak ovog suđenja zakazan je za 30. juna.